On je, po mojoj ocjeni, bio izuzetno vojnički obrazovan i kad sam razgovarao sa nekim ljudima, mnogi su rekli, nije on general, on je generalčina. Generala Roza znam i visoko cenim, mladi i perspektivan general sa dobrom školom, dobrim iskustvom, ofanzivac, znam i njegove ratne zasluge na Falklandima. O tome mogu da razgovaram sa generalom Rozom, ali bi dobro bilo koliko je njegovo oružje na Falklandima bilo pod mojom kontrolom, da se u toj meri zalaže i za kontrolu moga oružja. I on je nama rekao da naveo je više od 30 primjera kada ga je Ratko Mladić podcjenjivao i ponižavao. Morion je ispričao ovu priču, to je bilo znači negde početak, kraj 93. početak 94. godine. I Morion je došao u 12, kako mu je Mladić zakazao, međutim Mladić se nije pojavljivao i Morion je čekao oko 40 minuta. Kad je konačno Ratko Mladić izašao sa jednim zastavnikom, zastavnik je držao tablu šaha ispod ruke i Morion je sav ljut, gospodine generale, ja vas molim, vi ste dužni da poštujete i vaše obećanje i moje vreme. Ratko mi rekao, šta se ljutite, pa ja sam igrao šah, nećete valjda da dozvolim sebi da izgubimo zastavnika, mislim, nije u redu. Pa kaže, ali vi ste mi zakazali sastanak u 12 sati. Onda je on rekao, pa to vi možete zakazivati u svojoj državi, ovo je moja zemlja, pa ja ću vas primiti kad se meni to prohte. Ćemo li u zelenu nekako? Zeleni Marlić lako ide. Mladić nije poštovao Karlića skoro nimalo, on ga je zvao guslarom. Pravac, bratunac, ljava! Početava! Posljednje pozdravljanje, fure! Svaki razgovor, bilo da je vojni, bilo da je vojno-civilni, počinjao neće da razgovara sa muslimanskom delegacijom u kojoj se nalazi izdajnik srpskog naroda i koja je komandovao da se puca na Srbe. Šefe isključi kad se. Iš na onaj vis ispod sela Blagojevića i da zatvoriš tu dolinu. Da sprečiš i izvlačenje i udar od pravca Vrače. Je li moje oružje ćuti? Je li ćuti? Ćuti. Ja ne pucketam sa puškicom. Tako, to nema puškice kod. Ja hoću mir, ima strpljenje još uvek za mir. Ne želim ja ni suze te vaše sekretarice, teško mi padaju. Oni mogu da traže šta oni god hoće. Međutim, nikad nije strana koja je u njihovom ulozi postavljala uslove. Naprotiv. Pa evo, ovladali smo tom famoznom Alibegovića Kosovom. I dobro. Imate neke poruke borcima? Znaju oni mene poruke, samo dalje. A neprijatelji tamo možemo poručiti? Nisam, ja ne komuniciram se. Oficir jedan bivši komandant druge vojnove sedi u Sarajevu. Naoružavao SDS lažu, sve vrstama oružja i medicine više. Obučavao ekstremiste SDS-a. Ne već komandovao vojskom Republike Srpske šefe i branio svoj narod. Ja nisam kriminalac, već zaštitnik svoga naroda. Tako ti u Reutersu kažeš. Kriminalci su oni što o meni ovako pišu. Mi smo na svojoj zemlji, to zapišite velikim slovima. Nous sommes chez nous, et ceci, il faut... Skuplja mora biti i samo te čujem još jedno govoriti. Neće više odbrko si. Ma nemoj da govoriš ništa, vojniče, ko si ti da mene govoriš? Plašili, jer on nije trpio oficire koji se zabiju u pozadinu, pustio vojnike da salomataju sami da idu. Hajde brže, mom, tebi nemam ja vremena. Hajde i brže ovo radite. Odmah vozila sklonite u šumu. Bravo. Dobro došli. To je zbaviti. 45. 1900. Komandir, odmah posebni vozila odmah u šumu radi dejstva izbavljanja. On je bio krupan čovjek, strašno, ali strašno brz bio, precizno je tražio. Znam da je došao jednom i od komandanta, ne znam da li Novska brigada, pa je tražio gdje su minska polja, on nije imao pojma gdje se to nalazi. I onda je rekao, sad ćeš za mnom i da staješ u moje stop, idem ja prvi. Prošao kroz svo minsko polje, ovaj je bio preznojen, kroz uniformu je probio mu znoj koliko se bi uplašio. Ako ti nemaš pojma kao komandante, sad ćeš iza mene i u moje stope staj i onda tako prosto tamo dobro.
na to izviđanje. Nije trpio te lenjice i tepsire koji su uglavnom po pozadnji bili malo koji da je s nama, da je bio rame uz rame sa svojim vojnicima. Ima vikend. Ajmo momci. Dobre. Imali su dosta municije. Ajde šefe, ajde, ne misli se. Jednostavno svojom pojavom, znači nije bilo potrebe da izdaje neku naredbu, ali kad se pojavi, general je tu, idemo u jur. Nije bio onaj tipični debeli JNA oficir koji sedi u fotelji i bleji u mapu i telefonira. Znate i što sam ja došao. Snimi ga, ne smije da, ne da me da idem na prvu liniju. Ima slika sa vama, ako vas može zavoliti, samo za brzi kotić. Može. A slika baš sa vama, sjetit ćete se sigurno. To je na Jahodni bilo. Kako nam ime piše? Yasunari. Moto. Yasunari. Mitsubishi je pravo prezime, ali Mitsubishi ga svi zovu. Kako je ona lakše? Ovaj prostor nije hrvatska zemlja. Na ovom prostoru postoje karte koje govore da su 400 godina Srbi tu plaćali porez. I nama nije cilj da pobedimo muslimane i Hrvate. Nama je cilj da spasimo svoj narod koji je blokiran u Sarajevu, Tuzli, Zenici, Mostaru, do Zagreba. I u Zagrebu Srbi nisu ljudi. Oni su ljudi za odstrel. Ovoga naroda, jer mi nećemo samo uprofor, jer nama uprofor nije na cilj dejstva. Nama su cilj dejstva muslimanski hrvatski terorizam. Ne boj se, niko te primat neće. I kad dođem u selo Šunje, šaljem te tvoje ženi i djeci. To osjećanje svemoći vidi se i u sceni kada on krsti jednog muslimana, to je prevodi ga u hrišćansku veru. Mladić je često i brzo kombinovao uveravanje, prevaru i ponižavanje protivnika kao oruđe kojim se protivnik pobeđuje. Rekao mi je da ga je jedan od mojih prethodnika jednom pozvao da odigraju partiju šaha. Pošto ga je 2 puta pobedio i bio pred 3. pobedom, general Ratko Mladić je rekao svom protivniku: "Ne, neću više da igram sa vama jer mi se čini da počinjem da vas ponižavam." Izgleda da se taj oficir UNPROFOR-a nikada nije oporavio od razmišljanja o porazu, jer je posle izgubio i meč u stonom tenisu. Dobro ide. Dobro vreme je, baš je sad vreme za kočev. Ide dobro, da pripremimo malo za zimu. Da iskoristimo ove lijepe dane. Ovo nije Kočevina, već je ovo opstanak srpskog naroda. Da se organizujemo, da radimo i nije nas briga da li će nas neko priznati ili ne. Mi sebe kad priznamo, ceo svet će biti da smo im vredan i radan narod. Samo ne pričati o mapama. Samo raditi. To je spas.